Vidi, kolika je. Velika u pičku, isto sam je po zadnjem kraju. Vidi. Ranjena čovjeka. U zadnjem kraju sam je podolila se kad sam... Ali zamiče već. Gdje se ovo, raskinuti u zadnjem kraju. Vidi. Pa to je nož. Ušjepe. Nego da ne tutkaš da se... Ne, vidi uvata sama sebe za nogu, gledaj. Sjebala, vidi. Okinuo je bud za nogu. Sama sebe uvatila za nogu. Gledaj, sama sebe za nogu. Neće to da gledaj. Gledaj, jesu. Man znao sam to kako nije u rupama, rekao, ovdje negdje, rekao, mora krenuti. Meni se učini, vidio mog hiljada god. Rekao, da li je on sustav, kada je ona već nam uzbere? Ja, kako sam ni sanio, ne mogu, zadnji kraj sam. Sad je gotovo, još nije gotovo. Sad sam tako i dođem, ne znam kako je. Ubijem ništa da ostane. Pa ne verujem da bi otišla. Da li je moguće da si... U koju stranu si je tu? Desnu? Aha, izlatila se od gole, ali je zanosila van, čisto nadole. Aha. To ne, mislim od dole pa van zanosila. I daje smo nije isto fizila. To ne verujem, da. Gotovo. Ali ovaj zvuk. I ovoga vata za njušku. Ne mogu staviti. Ja sad neš ovu. Pa ne može, sam je but razbio, viš koliko? Dosta, Cule! Cule. Ovo sad kad je majkala u njega. Cule.